Znači, prvo imate glava, pa nakon toga papir, ja ću opet, kažem, koristiti reč papir, i iz toga izlaze planovi vezano za ovo. Kažu, ako nemate ova prva dva, znači ako oni ne postoje, nemate jasnu viziju, jasnu sliku šta vi želite konkretno vezano za svoj cilj. Kad kažem cilj, celo vreme vam pričam poslovni, privatni, reći ću vam zbog čega je to izuzetno bitno, izuzetno važno, onda kažu da su u tom slučaju, kada nemate ova prva dva, ovo treće gubljenje vremena. Znači, ljudi planiraju. Šta planiraš kad nemaš jasno definisan cilj? Kažu, zapišite svoje ciljeve, čitajte svoje ciljeve. Meni je veoma, veoma bitno sa jedne strane da razmišljate uvek o balansu između karijere i privatnog života. Ovo kad kažem o balansu, svakako ponovo se vraćam vezano za vaš sistem vrednosti, vezano za ono što je vama bitno i vama važno u životu. To će se menjati. Ovo što vidite ovde u menadžmentu zovu bermudski trougao. I ovako se vrti naš radni dan, ili da kažem ovako se vrti dan ljudi koji imaju problema sa organizovanjem svog radnog dana. Šta se kod njih dešava? Najviše vremena provode u prvom kvadrantu, znači tu njima je sve hitno i bitno, to ona priča, ja ne znam gde udaram glavom, ja imam milion obaveza, ja, bez mene ništa ne može da bude. Ja se toliko izmorim i toliko mi je energije uzme taj prvi kvadrant, da onda imate ono uzročno-posledična veza. Potpuno je normalno. Kad me toliko ispilo da više ne znam gde udaram, jel to vam je ona priča, menadžeri sa filmova, jel, 5 slušalica, gde su ovi, donesi vrata, otvaraju se, lupaju, naravno u prenesenom značenju, onda bežimo u taj četvrti. Prosto ljudi kažu, ja jako puno slušam kad pričam, pa kažu, pa znaš kako, treba mi taj izduvni ventil, moram. Ono čega nisu svesni jeste ulazak u taj drugi, u treći. Zašto? Zato što kada su u trećem, oni misle da su u prvom. Kada rade posao drugih ljudi, oni to svrstaju u hitno i bitno. Sad dobro razmislite koliko puta ste svoj posao stavili po strani da bi nekom kolegi izašli u susret. Još, ako po vašoj proceni je to kolega koji vam sutra može pomoći, kolega koji vas je možda vas negde sa nečim zadužio, kolega koji može da utiče koliko toliko na vašu karijeru, pa vi ćete sve da ostavite i da radite ono njega. Ovo vam je fantastična matrica kako možete sebe i svoje vreme da organizujete. Što više ulazite u nju, što ste više sa njom, postaćete majstor drugog kvadranta. Biće vam mnogo lakše organizovati se na taj način, ulagati u budućnost, i onda vam ostaje vremena za sve i da ne trčite. Naravno, opet ponavljam, bit će dana kad ne znate gde udarate. To je tržište, to je život, to je onaj film s početka, jel? Vreme u kojem živimo. Biće dana. I to vam nikad niko u nijednoj kompaniji neće reći. Bit ćete oslobođeni stresa i tako dalje. Ali ćete izuzetno dobro uspeti da se organizujete. Jesam za to da imate odnos sa ljudima, da, jesam za to da budete timski igrači, ali isto tako sa druge strane morate poštovati svoje vreme i ovo ću vam reći, potpuno je okej da kažete ne, potpuno je okej da kažete kasnije molim, potpuno je okej. Neće vaše liderstvo zbog toga čak ni biti ni dovedeno u pitanje, a kamoli propasti. Kvadrant koji smo danas prošli, koji se odnosi na prioritizaciju obaveza, je primenjiv, ali je potpuno individualna stvar na koji način ćemo se uklapati u taj kvadrat i šta je nama pojedinačno bitno. Posebno su bile značajne i korisne tehnike i alate koje smo dobili, a pre svega matrica hitno i bitno. Takođe je bilo jako zanimljivo to što smo mogli da je primenimo na licu mesta, znači da porazmislimo malo kako, gde treba svrstati koju obavezu u skladu sa postavljenim ciljevima.